Imam sad za komisiju za zaštitu konkurentnosti jedno pitanje koje bi možda trebalo da malo skrene pažnju na tu vrstu, da kažemo, višestruke uloge provajdera ili operatera ili tako dalje. U kom pravcu to sad ide kad govorimo o dominantnom položaju? Mi govorimo o kablovskim operatorima koji obezbeđuju emitovanje programa. Je li tako? Ali mi sad polako imamo kablovske operatore. Ili reemitovanje, znači oni vama obezbeđuju uslugu da vi možete gledati različite kanale. Reemitovanje, jasno, distribuciju. Ispostavilo se da pravljenjem različitih presedana, ja sad ne znam ko je prvi to potegao, nema ni jednog kablovskog tog operatera koji nema i neke svoje kanale, koji ne obezbeđuje sopstveni programski sadržaj. Što isto je vrlo diskutabilno u nekoj regulativi da li to ide. Onda idemo korak i još jedan dalje. Da kablovski operater naplaćuje drugim kanalima ulazak sam na listu, nekima ne naplaćuje. I onda još jedan dublji korak u sve to da određeni kablovski operateri organizuju čak i oglašavanje i naplaćuju kao neka vrsta agencije oglašavanje na različitim tim prekograničnim kanalima i tome slično. Tako da mi imamo neku vrstu mnogostrukog zarađivanja koja ide mnogo dalje od toga da ja platim moj račun za kablovsku televiziju, to gotovo i da to je jedini prihod, nego da upravo ta autonomija odlučivanja dovodi do toga neko će plaćati 50.000 evra mesečno da bude na nečijoj listi, a neko neće plaćati ništa i neko će još onda uz to i da organizuje i oglašavanje na tim kanalima i po tom pitanju. Znači mi prosto, razumete, ja ne znam da li to uopšte možda se reguliše i da li mi treba da raspravljamo isključivo o distribuciji kablovske televizije ili o tome da određeni kablovski provajderi, kad im je dozvoljeno da budu ne samo provajderi, nego i proizvođači sadržaja, onda se taj sadržaj tretira kao konkurentski sadržaj i onda mu se i ne da da bude na drugim i tako dalje. Govorimo konkretno recimo Telekom i Arena Sport, znači provajder i kanali. SBB, razumete? Koliko je to u suštini nešto što predstavlja po meni klasičnu definiciju nečega. Ja kažem sada, mi ćemo imati monopol onog trenutka kad bude privatizovan Telekom Srbije. Ja u to duboko verujem. Znači da kad Telekom Srbija bude promenio vlasnika i neki investicioni fond nevezdani za koga mi nećemo moći da povežemo ni s jednim kablovskim operaterom, dobije novog vlasnika, mi ćemo imati jednog provajdera ovdje. Ali ja sad govorim o ovome što je praksa, što je živo, što svi mi znamo da je ovdje, to više nisu operatori. To su 6-7 kanala, svaki od njih ima. Pa da idemo onda dalje. Eto da, ako možete, da mi to prokomentarišete. Da li može uopšte komisija da u to uđe, da to na neki način kvantifikuje? Približite samo malo, ako možete. Hvala. Faktički ovo što ste me pitali svelo bi se na to što je koleginica iz REM-a rekla, mi ne uređujemo sadržaj jednog kablovskog operatora. Dosta problema koje ste vi izneli, mi smo se time bavili u formi neke inicijative koja nije okončana zaključkom o pokretanju postupka, odnosno utvrđeno je da tu ne može da se govori o povredi konkurencije, što ne znači da je sve u redu i da je sve regularno, ali prosto nije iz nadležnosti komisije. Dakle, komisija nije ta koja će reći distributeru, ne, ti ne smeš da imaš televiziju. To nije na komisiji. S druge strane, svako ima pravo, pa to važi i za dominantnog učesnika, da bira onog sa kojim će da sarađuje. Postoje određeni izuzeci, ali da vas sada time ne opterećujem. S druge strane, uopšte kabl kao, ajde da kažem, mediji za prenos nečega, on je ograničenog kapaciteta. Nema mogućnost beskrajno. Apsolutno. Kablovski operateri, odnosno operatori, se između sebe takmiče sadržajem. Osim što se takmiče između sebe, oni se takmiče i sa drugim platformama. U tom smislu svaki kablovski operator želi da napravi svoju ponudu koja će biti dovoljno atraktivna da bi privukao krajnjeg korisnika. I to je nešto što je potpuno legitimno. Ja ne kažem da je to uvek u redu. Evo, ovdje sad govorim o nekim iskustvima koje smo imali do sada i nekim situacijama koje smo mi raspravljali. Ima još jedna stvar koju je koleginica iz REM-a također spomenula. Komisija ne vodi računa o pluralizmu. To nije kriterijum kojim se ona vodi. A s druge strane, vi sad tu imate, bazirali ste se na sadržaju i uglavnom ste apostrofirali sportski program.
ima tu nešto što se zovu i preferencije potrošača. Možda to jeste, baš sa to ne znam, jer to nismo ispitivali, ali vidim da je negde u sportskim kanalima nastao najveći problem. A to je, znači, znate, Izrael i Palestina, znači scenario otprilike koji traje od kad sam ja upoznao tu Arenu Sport 2009. Taj Đaković, kako se zove čovjek i njegova žena, tako što su bili na mojoj konferenciji 2009. godine, to od tada traje taj derbi, to kao rat, nema arene, ovamo, da razumete, i kad se sve oljušti do svoje suštine, možda ova Grand koja je došla na SBB, nešto slično tome, sve se na kraju oljuštite, svodi na sportske kanale, deluje apsurdno, ali prosto tako je. I da to, mi smo u 2016. godini i na prvoj konferenciji kad je najavljen početak Arene Sport, sam ja, oni su je kod mene najavili, 7 godina traje, ali bukvalno, znači, Izrael i Palestina. Znači, da, vesta, kad izraelski kanal bude na palestinskoj kablovskoj televiziji, da će i ovo da se desi. Znači, da prosto, ja vas potpuno razumem, ovo je možda neko inicijalni vaš dolazak ovde. Moja ideja je da vama na neki način adresiram određena pitanja koja možda, da, možda neko treba da isprocesuira. Upravo sam to htela da kažem. Ja sam negde u izlaganju namerno i apostrofirala kompleksnost i složenost i nemogućnost davanja odgovora da i ne. Ali komisija je svakako otvorena za bilo kakvu inicijativu, informacije, bilo šta, jer kažem, u proceni neke osnovanosti za njeno postupanje, ona uvek stoji na raspolaganju. Eto, to je to. Za REM, meni je ovde sad zanimljivo taj proces izdavanja, vi ste pomenuli 140, koliko sam ja razumeo, televizija domaćih ima koje su se registrovali. To je matematički dokaz da je nemoguće da sve televizije budu na kablovskoj, među tim operatorima. Kakva je to procedura? Mislim da mi sad vi prosto objasnite, je li to ta jedna procedura prejednostavna ili prosto otkud to, je li to košta, mislim, je li prosto da vidimo kako je moguće 140 televizija za zemlju od 6-7 miliona bez stranih kanala, to deluje onako gotovo nestvarno. Je li to možda neka poruka da bi mi trebali da podignemo tu lestvicu za to, ili je možda ta neka inicijativa na mestu, je li? Pa, je li ja trebao ovdje nešto? Da. Samo da svetli plava. Onda okej. Pa evo ovako, nekako ispada da mi mnogo volimo da se bavimo izgleda televizijom, ovaj narod ovde, tako da nekako očekivali smo prvo donošenjem zakona o radiodifuziji da će tu doći do smanjenja broja tada emitera, sada pružalaca medijskih usluga. Međutim, broj je dosta veliki. Procedura je ista kao i svuda u okruženju i u Evropi. Mislim, ona jeste malo lakša u odnosu na zemaljsko emitovanje, jer prosto zemaljsko emitovanje se, dozvolu za zemaljsko emitovanje dobije se na konkursu, to je znači ipak neko takmičenje. Ovde toga nema. Ovde nema, ovde se podnosi zahtev, pružalac medijske usluge podnosi zahtev za izdavanje dozvole i postoji određena dokumentacija koja u tehničkom smislu šta mora da zadovolji, onda u samoj strukturi televizije u smislu zaposlenih i programski elaborat, to nam je najvažniji deo. Međutim, mi ne utičemo na to, niti smemo da utičemo na to da li će ta televizija biti specijalizovana, recimo samo muzička televizija ili sportska ili će imati opšti karakter. I koliko ta procedura u proseku nekom traje? Pa, verujte mi, jako brzo. Znači, ukoliko sad REM je uradio gomilu nekih obrazaca da bi pojednostavio čitavu priču, tako da u samom obrascu su nabrojana dokumentacija, obrazac zahteva koji oni popunjavaju, tu se nalazi tačno određena dokumentacija koju treba da priložu. Ukoliko je potpuna zahtev, znači potpuna dokumentacija, na sledećoj sednici saveta, koja se recimo da je na svake 2 nedelje izdaje se dozvola. To je to. Meni je još jedno pitanje ovako
da kažem, zanimljivo iz jednog drugog aspekta. Sad nije to, ja sam sad odnedavno odlučio da uvedem i taj SBB, neki IPTV njihov, ali da li, da vas pitam, da li je to uopšte izvodljivo, da li je utopijski i tako dalje. Svaki korisnik kablovske televizije, ja gledam, sad smo dobili neki napredni Philipsov televizor, tih kanala ima toliko da on ima opciju favorites, da ti bukvalno te mreže kanala izdvajaš i da ja, kada pogledam, ja 80% kanala koji su u bilo kom paketu, jednostavno u mom životu neću pogledati. Znači, koliko postoji mogućnost da se, da li postoji takav model, gospodin je otišao, pa vratit će se velje i tako se vratit će se ostavio, jel? Ali to sam htio i njega da pitam, da li postoji mogućnost da korisnik izabere sa liste šta želi od svega toga i da li postoji bilo gde u Evropi takav model da vi imate 500 kanala, da možete da izaberete 40 koji vam trebaju i da vam ove ostale, oni ili je to prosto onako jedan splash pa gledao, ne gledao. Pa ja ne znam da to postoji, ja znači, ne, mislim da ne. Ja mislim da bi to bilo racionalno, jer evo sad on kaže 15 kanala u Austriji, osnovni paket, pa posle dodaješ ili tako dalje. Znači, ja znam, evo, znači godinama koristim, postoji 80% kanala koje u životu, i sad su televizori legalizovali to stanje, da imate listu kanala i listu favorites kanala, da jednostavno suzite tu šumu zbog velikog broja toga. Pa znači, znate kako, vi sami nema, prvo da možete da napravite raspored kanala. Govorimo o troškovima njih, jer verovatno svaki od tih 80% kanala nešto košta da se on stavi tu, jel? Da, ali s druge strane mora i vama da uzme novac, kablovski operator. On mora da opravda negde naravno, tu cenu, jeste, da. Tu cenu. E sad, to što bi vi verovatno želeli da i da platite tu cenu, a da imate manje kanala. Izvinjavam se, on želi da zadovolji potrebe šireg auditorijuma. Mislim, vi sad negde polazite iz ličnog primjera i mogu da razumem, ni ja, ne treba mi pola televizija koju imam, ali on kada kreira svoj sadržaj, on pravi što šire. Apsolutno. Jasno, znači to je onda to. Jer ono što je on meni rekao, znači da ja sam čuo od više ljudi da smo mi ovako dosta specifični sa tim brojem kanala. Da smo mi se naviknuti na 100 plus kanala, što nije toliko, jel tako? Znači, nije uobičajeno da to bude maltene osnovni paket, a nam sad osnovni paket, gledam to ne možda dogledaš. Ovaj Pink je izručio korpu toga, ja to više sam prestao da pratim. 70 toga, ne znam koliko toga ima. Znači, da prosto nije izvodljivo, jel da kažemo, eto, prosto bi ja to zaključio. I sad, Jedno pitanje koje možda negde tiče se tog must carry-a i tako dalje. Koliko je uopšte izvodljiv must carry kao koncept ovde ili ovo stanje autonomije operatera će biti na kraju stanje tržišta i oni će odlučivati, oni će uređivati? Jer postoji bilo kakav, šta se očekuje te nove uredbe, neko je pomenuo nova uredba na nivou Evropske unije, da li... Znate kako, must carry je samo jedan od načina na koji država može da interveniše kada je javni interes ugrožen. I to, tako to i treba shvatiti. Mislim, ne može nama must carry da rešava naše probleme, da mi sad počnemo da nalažemo kablovskim operatorima, da spustimo kriterijum. To bi bilo, ja mislim, vrlo opasno da regulatorno telo, odnosno bilo ili neki drugi organ preuzme tu ulogu da određuje kablovskim operatorima šta moraju da distribuiraju. Odnosno, to je dobro da postoje, tako je, to je dobro da postoje, ali ipak neki kriterijumi moraju da se prosto poštuju. I nekako imam utisak i ovaj skup i tako dalje, mislim, dobro je da se čuju koji su problemi, mišljenje i tako, ali nekad pomislim prosto da i regulatorna tela, mi poštujemo, mi moramo samo da se pridržavamo zakona. Razumete? Ali treba vidjeti gde se kreira medijska politika. Mislim, možda uključiti, ne znam da li prosto znate, regulatorno telo nije bilo ni uključeno u pisanje zakona. Tako da, onaj ko donosi zakon i piše, možda bi on trebao da prisustuje. Jasno, jasno. Znači, tu smo na kraju i došli, znači da je to na neki način van. I vi sad regulišete po nekim zadatim okvirima koji su... Pa jeste. Jeste.
Mi smo u suštini ovu konferenciju, mi želimo da nastavimo da pokrivamo ovo iz različitih uglova. Nadam se da smo nešto uspeli da od ovoga adresiramo i da ćemo na neki način ovo tržište pratiti i dalje. Na kraju, ponavljam što sam rekao na prethodnoj, prvi čovjek korporacije Apple predstavljajući neki tablet ili tako dalje, rekao je da je budućnost televizije u aplikacijama i da ono što je najslađe u celoj ovoj priči, što ovo tržište toliko evoluira i toliko napreduje da negde na kraju celokupna ta ideja o velikom bratu koji odlučuje šta se emituje na televiziji, šta ne emituje, možda bude drastično obesmišljena, recimo tim trendom da sve veći broj televizija se gleda preko aplikacije i tako dalje, i da to sad postaje više dostupnost interneta, postaje to, tako da ako ništa drugo, eto, možda nam i to reši ove probleme o kojima smo ovde razgovarali. Dakle, ovo je bila naša 159. konferencija. Gospodin iz Kopernikusa nije stigao za kraj da se pojavi, ali eto, to je to. Tako da naša sledeća, kojom ćemo se baviti već koliko za 14 dana na ovom istom mestu, bavi se kadrovskim deficitom u zdravstvenom sistemu Srbije. Hvala.